polako ali sigurno podižemo jug Srbije u Aleksincu. Sam razgovarao i razgovarat ću ponovo sa gospodinom Gioneom za još 350 zaposlenih u Grameru. Razgovarat ću me dolazku novih investitora. Vlada Srbije će ovim podsticajnim merama umeti da pomogne i tim ljudima da pokaže da je Srbija dobro mesto za ulaganje, isto tako i Aleksinac. Ovo što radimo sa Srbija vodama, to je dugoročno, važno ulaganje, to je nešto zbog čega vas neće boleti glava, ne samo u narednim godinama, nego rekao bih u narednim decenijama. Nekoliko stvari, dragi prijatelji, mi smo i pre dve godine kada sam vam se obratio odavde, rekao sam vam neće teći med i mleko. I sada vam to isto kažem, ali vam danas kažem da smo najteže prošli i da ćemo u budućnosti mnogo lakše i mnogo više videti toga dobrog nego onog lošeg, jer smo konačno postavili dobre temelje. Temelje uređene zemlje, zemlje u kojoj nam je deficit mnogostruko manji od onoga koji je predviđen, temelje u zemlji u kojoj više neće propast svakog preduzeća da bude jedina vest, već je moguće da napravimo neuporedivo bolje rezultate od onih koje smo imali. Mislim da ne postoji ništa važnije da se kaže i zato ćemo da nastavimo da radimo tako. I zato vas molim, dragi prijatelji, da kada kažemo da ćemo da obnovimo svaku školu, da ćemo da posetimo svako selo, svaku bolnicu i dom zdravlja, to znači da ćemo da odemo i u Tešicu, i u Mozgovo, i u Trnjane, i u svako drugo mesto i da pokažemo ljudima da oni imaju pravo na dobre i uređene škole, baš kao što imaju i neki drugi. Srbija je danas ponosna, Srbija je danas uvažena u svetu. A oni koji vam govore kako će lako samo da šutnu Evropu i samo da sklone sve odreda, pa će sami sa sobom. Ti bi vam oterali i Gramer iz Aleksinca, ti bi vam oterali svakog investitora i ti bi Srbiju ostavili bez posla.